Как киша пада? Ситно! Како? Ситно! Че боли дойде в войско, он има цифру 356. 365. 365. И како дани овај, иду, тако и цифра пада. Иначе цифра може нагло да падне као и нима, децембарцима пала за 90 дана. Ние су частили ништа, но нема везе. Šta se opterećen s danima, mislim. Tu sam desan, ne mogu da pobegnem nigde. Međutim, ako prvih 4 meseca ništa, evo već tamo kada je došao 5. mesec, evo nas uzelo opet, ali onda pa sam počeo da ga žvrljio. Če, onda, se, onda sam našao jedan lepši, pa sam ga više žvrljio opet. Sad je ceo crn, ali ne, samo su dani, onako brojevi su ostali na njemu. Evo, ima da vam pokažem. Ali od prilike 5. mesec, to je bez bez skrećenja, znači tu bi trebalo ako bude skrećenja negdje ovako otprilike. Ovako je ode i još imam 8 dana do redovnog i kada ode tih 8 dana, skine se redom neki 22 dana, treba bi ostao neke 3 nedelje, otprilike. Pa cifra je vojnik, samo mašta o cifri. Šta priča, šta radi, priča o cifri. Vrti ključeve, to je nula. Čim je nula, onda je atmosfera u njemu nekako jača. A inače nema to veze, isto se radi i sa 350 i 0,50. Inače nula kao nula, to je specifična faza nula. To je samo vojnik može da razume, sad ko nije bio u vojsci ne može da shvati šta je nula. Cifra je zakon, cifra je moća. Nula je Nula je sakrivena metaforična. Nula je metaforična i lepa. Uvijek tebe imati nulu. Ja mislim da je svakom vojniku mnogo teže kad svaki dan ucrtava jednostavno. Dođe pa svaki dan ucrtava dan za danom, tako broj dana, kad ima do kraja. Moja cifra je mnogo sitna. Cifra je još to 17 dana. Mogu da pokažem kako se baca nula, to je ovako ključ u kasete, ovo je nula. I onda, na primjer, neko kad nam kaže da čistimo oružje, mi kažemo nula za oružje, da čistimo. Nula za kantinu. Nula za izlazak u grad, nula za vikend. Oni nama baci i njima. I oni se nekako tu nađe. Daj se mi mogu da pokažeš tvoju sa špagom bacili nulu. Ajde, moje sitno sa špagom. Mi sa špagom. Odnos špage i nula. Mene bi da nam pokažeš. Da, vidiš ovo? Čiš? Može lako da se skanje. Da se stavi nešto da vam pokažu. Moli razni činova, jedan najbolji. Zaleti molo i kažem ga. Nula, brate. Nula, brate, ne. Ja sad pišem cifre, tebe stavljeno. No. To ne bi trebalo da se zna. Cifre po stolovima. Pa dobro, to se momci urezuju sad. Zavisno koliko je u cifri ima. Pa mada je nekulturno malo urazivati se ovako na stolove, to je istina, ali kako momci urezuju se da ostane za sljedeću klasu koja dođe, da vidi kada je kona koja citra bila. Vojni Kristanović Marko, skinem se sutra ujutru, znači prespavam kasarnu i sutra idem kući. I kraj, nema više.